E kako je divan dan u Minecraftu, zar ne moj prijatelju, zar ne? Da, da. Uglavnom, veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Danas, Impe, brati, ja igramo nešto fantastično. Da, tako da, je. Dobro ste me čuli. Znači, u pitanju je Minecraft, ali šta tačno radimo u Minecraftu, sad ću vam Impe, brat, reći. Znači, ni manje, ni više nego Imperator. Danas! Danas se u Minecraftu dešava nešto nevjerovatno, ljudi moji. Ma šta se dešava? Čuti konj da objasnim. Dobro, izvin, molim. Dobro. Svakih 10 sekundi se stvaraju kriperi. I pored tog, pazi ovo, pored tog, znači moramo da pronađemo dijamante. Da li je to moguće ili nije, sad ćemo da vidimo. Ali prije svega, ti što gledaš, ako još uvijek nisi pretplaćen na ovaj kanal, ja ne znam šta čekaš, odmah to uradi, znači sad i odmah, jel tako, Impe, jel tako? A pazi ovo, znači sad ćeš ti da najaviš, znači Infogamer, znači šta, ajde reci, kad, ljudi šta i gdje? Znači Infogamer, reboot Infogamer powered by A1, znači od 12. novembra u Zagrebu, Infogamer, ljudi moji, svi dođite, bit ćemo i mi na štandu Vajčarka, ljudi moji, bit će majice, bit će svega. Ma, na životam, znači dođite, znači Impe i ja ćemo tamo da prodajemo svoje majice, tako da dođite obavezno, a sad Impe, vrijeme da počnemo, šta bi trebalo prvo da uradimo, znači prvo... Pa ništa, moramo da uzmemo neke najbitnije stvari, ali znaš šta je fazon, Šone? Mi ako umremo, video se završava, tako da moramo da pazimo. Pa što to nisi rekao, konju? Šta je ovo, Impe? Kriper, kriper, Impe, kriper, ne, Impe, ne, stani, ne možemo, Impe, ne možemo ubijati, stani, ne! Ne, o, Impe, dva srca. Dva srca. Evo ga još jedan. Ne, Impe, ne možete. Kako ćemo ovo uraditi, Impe? Stani, budalo, treba nam drveta, Impe. Šta je? Selo! Selo je dole. Eno ga dole, selo. Jo, ajmo u selo. Stani. Ne, Impe, ne može. Ne. Ovo, ljudi moji, ne znam da li je moguće. I ja sam mislio. Znači, uglavnom, našli smo neku hranu u nekom čestu, razumiješ? Tako da, izvini, budalo. Znači, ti, kriper, dobro je. Ne, sam što reče. Impe. A, joj, mi ćemo sad poginti. Ne. Oj, dobro je, šuti. Ajde ovamo, jel me? Brat me ovamo. Znači, idemo, braćo moje, u selo. Ja se nadam da ću u selu bit nešto. Pa lajkujte, ljudi, lajkujte video, 15.000 svi ako želite da nastavimo s ovim, da još ovoga stavamo. Oj, tako je, šuti, gdje je hrana? O, Impe, vidi ovdje rupa. Ne, ovo je nemoguće, šta ćemo sad? Oj, ovdje, padnemo mi. Nemoj, znači ne smijemo poginuti, znači braćo moja, ovo je jedan od najtežih videa do sad, zato što bukvalno imamo 3 challenge-a u jednom videu. Jo, Impe, bolam, pa u čestovima nema ništa, moj brate, šta je ovo? Šta je ovo, šut? Ma, ne, nisam ništa našao, brate moj. Ništa, ovo selo je, znači, gotovo. Jo, Impe. Šta je bilo? Ja za glavi, Impe, pomaži, Impe. Jo, šuti. Oj, dobro je, izašao sam, šut, ima li tu crafting tablea, Nemam pojma, ima creepera milion, znači milion creepera. Ma bježi, čujem ih, bježi odavde. Ha? Vidi koji su tamo. Pa gdje su, gdje ih vidiš ti? Eno, u selu, vidi tamo. Ništa, Šore, hajmo ovako, hajmo drva da nađemo i hajmo da napravimo neke alate s kojim ćemo se... Pa, šta ra... Impe, koliko imaš srca? Koliko imaš srca, ubište? 5, Šone, dođi ovamo, Šone, dođi da te što pokažem. Dođi dole. Eto me. Aj! Impe, ubište, Impe, ne možeš mi to rad, bolan, gdje budalo, i halo, cilj je, znači, slušaj me ovako, prati me ova, Impe, creeper se samo spunu, šta je ovo u razdoru, znači, ja ne mogu da vjerujem, od vam idemo gore po drva, znači, idemo da napravimo crafting table i onda pravimo, braćo moja, znači, kramp i logično šta, idemo u mine, znači, da nađemo te famozne dijamante. Uzimamo drva, braćo moja, oho, ne, čujem, Impe, moram crafting table napraviti, Impe, ubićite, Impe. Impe, moram crafting table napraviti pod hitno. Napravi, ja ću te braniti, Šone, evo, dao će puknu. Brani. Opa. Šone, oni neće da puknu, vidi ovo. Što neće da puknu, majmune jedan. Tebe ganjaju. Impe. Šta je? Impe. Ima mač. Bježi. Ajde. Bježi, ne, ovdje je crafting table, majmune jedan. Ovdje je crafting table, da te sad nabijem. Oj, ubićite, ubićite, idi slušaj. Moramo se, Šone, imam ideju. Znači, mene neće da napadaju, izgleda kad tebe napadaju, mene ne napadaju. Tako da, idi priđi. Dobro, to je to. Ne, Impe. Šta je ovo? Hoće li mene napadat? Ne, bježi budalo, ako te ubiju, Impe, gotovo je. Dobro, Impe, pazi. Bježi, oj, dobro je, uzmaj drva.
Pala jabuka, jabuka to, daj vamo, treba mi jedna. Daj, ma daj, oj to, znači, kralju, uzmaju, to legendo. Slušaj, evo napravit ću još jedan crafting table. Znači napravit, ne, opet ih čujem, znači spunuju se svake sekunde, burazer, nije ovo svakih 10. Sta, o, burazer, evo te drva, napravit. Daj, nećeš pukniti taj. Slušaj, stani, drži ga tu. Moram da napravim, braćo moja, znači impetu, jedan mač, znači što je sigurice, odvalim se. A vidi što se na tebe targetu, mene neće ništa. Uti pala, nemoj me ništa. Napravio sam hram, braćo moja. Što ne? O, Impe, bježi odavde, budalo. Impe, pa kako? Napravio hram. Jesam jedan, ali nisam tebi stigao da napravim. Gdje si ti? Šta je ovo? Aj ti pokušaj da bježiš od njih, ja ovdje da uzmem malo drva. Pa što mene ganjao, Impe? Jesi to poginu? Nisam, da sam poginu, ubio te. Da sam poginu, ne Impe. Ne mogu ja ovdje ništa, moj brat. Uzeo sam dva drveta, evo treći, a creeper ma napada. Ne. Polako Impe, dobro je brate moj. Ne! Ooooj, ne znam ja kako ću ovo preživit brate. E super, imam drva, tako da preživit. Hajmo se umajnat dole dok nas još nisu puno njina. Oćmo ovdje, hajmo ovdje dole, znači silazu, ovdje kopaj. Pa što tu, kako ću tu sić? Pa dolaz ovamo budalo. Aš ti kad ćemo dovoći dole do dna, nikad u životu, dolaz ovamo. Šut, joj, jesu lijepi ovi blokovi braće, a sviđam se, znači biome, jel se tako zove ovo, jest? Ja. Znači sviđam se, malo je reći. Što ne, creeperi su tu, ajko pa. Gdje su creeperi budalo? Ne Impe. Uj, dobro je. Dobro je, dođi vam. Dolaze ovam. Uskaču ovdje. Stani, joj, Impe, nemamo baklji, nemamo ništa, brate. Ne, veze, naćemo ugalj, naćemo. Ima kukaj. Tu ugalj. Iskopaj tu. Bravo, šut, da nas pokrijem. Kopaj ti konju, jel? Alo? Pa nemam pikeksa. Oj, zaglavili smo se. Što ne, ispred face mi se stvorio. A, u pomoć. Ko je stvorio, budalo? Nema mača, Impe. Oj, ubić te. Ne, pogido majmune. Oj, ti skriv konju, nisam ja. Šta je ovo? Koji? Pećina, što ne? Tu legendo. Oj, ne, Impe, pogin ću, Impe. Pomaži. A, ja ću. Ubij govno. Pomaži, Impe, ne mogu, ja sam zagradio, Impe. Impe, Impe, pomaži, Impe. Šta mi pola srce ima? Nemam nija ništa više, tri imam. Oj, šta ćemo sad, braćo, gotovo. Gotovo, braćo moje. Impe, daj meni hrani, Impe. Daj im hrani, braćo. Ništa više nemam, to jedino sam pronašao ovamo u selu. Nemaš hrani, jel? Ništa više nemam, čekam malo da se nahilam žone pa ću ga ubit, ništa ti ne brini. Pa šta će ja s tri srce žluti? Sad će Impe nas past, sad ću ti vidjeti. Oj, ljudi moji, izašli smo nekako, Impe, sancer, polako, znači, ko je, Impe, daleko smo mi od dijamanata. Ima jedan problem, Šone, ima jedan problem, neko će se morat vrat od nas dvojice. Što, gdje? Pa treba će hrani. Pa, idi ti, neću ja, života. Stani, Impe, daj im baklji, stani, u stvari imam ja, mogu ja napraviti, stani, polako. Evo, postavit ću ja jednu tu baklju, tako da više ti ne brim. Šute ovamo, samo da nema creepera i da nema skeletona, znači skeleton su sad najopasniji, realno gledajući. Šut, znaš što, creeper su dobri. Ma šut, znaš što je dobro, šta je? Impe, oj, koliko imaš srca, Impe, ubić to da robijaš te. Bježi gore odmah, znači odmah idi po hranu, molim. Vidi koje je zlato. Pa znao, Impe, slušaj, znaš što je bilo dobro? Nemoj, molim te, stani. Stani. Ništa, odo ja da se vratim po hranu. Stani. Odo ja po hranu, ti me sačkaj ovdje za baraka kada iri araj se, znaš. Ma, šta reče, budalo? Ne, Impe. Umri govno jedno. Ne, ubiš ti, Impe, ako pukne. Ako nemaš mača, magune, imaš mača. Oj, srce kad ne stane. Aj se ti za baraka radi iraj, ja odo po hranu. Ja konju jedan ne znam izgovor, braćo. Eno, još jedan creeper. Ma bježi budalo jedna od creepera. Okej, ljudi, uzeo sam znači irona što više, znači tu je dobra stvar, barem nešto da napravim, znači dok nema ovog međe, da razumiješ ti mene, brat moj, jer logično, ako nađemo dijamante, znači ne možemo iskopati dijamante bez ironovog ovog pikeksa, razumiješ ti mene. Tako da, sad ćemo da napravimo pesnicu, ma jašta lagano, brat moj, jašta, opala, to je to, peče se, znači laganica, i sad ću ja da se zagradim ovako što je sigurno. A few minutes later. Joj, gdje je Impe, majmun? Okej. Ne, puca nešto. Joj, čovječ. Impe. Halo, pa jes normalan ti čovječ. Pa koliko to treba, bole? Pa ti godinu danas gore. Evo ti, Šone, evo tvalo hrane. To, otkud toliko hljeba, majke. Imamo zlata, Šone. Možemo napraviti golden apple.
Ma to legendo, pa nisi ti glup. Samo što nema Majron, joj. A znaš šta je najjači? Šutje Majrona, ja sam iskopao. Znači ja sam sad pojeo dvije jabuke, znači bespotrebno, ali nema veze. A majmune jedan, pa što nisi hljeb pojeo? Šuti, jesi ponio drveta, imaš ti šta drveta kore, mislim jesi uzeo dozgu. Ne, ne Impe, ne, ubiš te Impe kad me pogide i bim. U srce će mi stati, braćo moja, ako mi u ovom klipu srce ne stane, neće nikad. Neće nikad, šuti, uzeo, to je to, Imp, evo ti Iron, evo ti ovdje, eto ti. Ja odo po razer. Šta ba? Odo ja po dijamante da se ovo što prije završi, ne može ovako, ne može života. Mislim da je vrijeme realno. Znači, moramo definitivno, ma definitivno, ali prije to ću zid, znači ovaj gol. Evo me ovamo, gdje si ti? Aha, tu, ništa, evo idem, ja ništa ne brinu. Ne, nemoj molim te, nemoj više životati da se spune, ako se spune još koji, znači gotovo je druže, gotovo je moj brat. Nemoj dirati gol, Šone, ne treba nam gol. Ne, pa šta je ovo bolan, daj mi, dobro imam jednu baklju, daj mi baklju, imaš ti išta. Eto imam još jednu, eto, idemo znači sad dobro Šone, moramo na 11. nivo da dođemo, da bi dijamante pronašli, čuo sam konju jedan, nemoj izderati mene majmune, ja ubićte, Impe. Impe, opet sam čuo nešto. Braćo moja, kopamo znači na razini kao što vidite i sami gdje se i trebaju nalaziti dijamanti, međutim dijamanata nema. Znači dijamanata nema, tako da ovdje smo otkrili lavu, Impe ovdje trebalo biti, od vam, dođi vam. Ma redstone ovdje mora biti. Ma kakav crni redstone, dođi vam, ovo je nešto zalaga server. Znači šta crveni bolje? Redstone. Dobro budalo, jedna on mene zajebava braćo moja, pa nijem ovo urednije životam. Impe, molim te dođe ovamo ovdje, znači, ba pazi, pa znaš da uvijek oko lavi budu dijamanti. Znači ovdje sve gdje si, nemoj past ovdje životati. Polako konjeno, jedna jes se zaletio, nije ti ovo, ne znam, nija šta bu razvaru ovo ti je. Impe! Impe, nemoj si igrat. Ajoj, alo, Impe, izvini. Impe, izvini šta da ti kažem, brate moj. Izvini šta da ti kažem, šta... Ne, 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 šta traži sam, dijamant? Pa što ću... Pa izvini, buraz... Braćo moje, nažalost Impe ispuo iz igrije i Creepers i dalje spawnuju, sreća pa je tu ova lava nekako me brani nekim čudom, ništa me nemoj pitat. Impe druže, znači nemoj se ljudi na mene, šta, pa realno gledajući, znači nemoj se ljudi na mene, pa šta da radim ja, šta da radim, ti skriv, Impe opi, ne, evo ga Creeper, Creeper brate, Creeper, ma kakav Creeper, kakav će biti Creeper, evo i, Impe, dijamanti, jesu životem, jesu majkim, evo dijamant, ne! O, Impe, odoši dijamanti u lavu, dobro je, nije, jedan je kod mene. Ne veze, riješio sam challenge. To, riješio sam challenge. Riješio sam challenge, burazer. Čast, legendo, to je to. Oj, dobro je, živ sam, bravo Šone, legendo. Uglavnom, bratine moje, Šone je challenge riješio, nažalost, Impe na kraju umro, znači, Impe, da si još malo bio živ. Mislim, ja sam te faktički ubio, nemoj ti opet kažem ljudi na mene. Jebi ga šta je, tu je. Uglavnom, braću moje, pišite nam neke raznorazne challenge, znači, dole u komentarima, koji želite još da snimamo. To je bilo to sve što se tiče ovog videa, vidimo se, čujemo uskoro. Bye.